Prvi put u Parku Bukovičke banje u Aranđelovcu organizovan je festival vina. U organizaciji događaja učestvovala je turistička organizacija opštine Aranđelovac, Centar za kulturu i privrednici, a pod pokroviteljstvom opštine Aranđelovac. Dobar dan, prvo da vas pozdravim i kažem dobrodošli na prvi festival vina u Aranđelovcu. Jako smo zadovoljni organizacijom, jako smo zadovoljni da pored vremena lošeg najavljenog vremena, veliki broj vinarija je ipak došao. Nažalost, neki su otkazale, ali opet oko 80 vinarija iz cijele Srbije, ali i nekoliko vinarija iz regiona će danas prisustovati i izlagati svoja vina na štandovima u Parku Bukovičke banje. Ova sama manifestacija jako je značajna za turizam u našem gradu, posebno iz razloga što se vinski turizam u poslednjih nekoliko godina ubrzano razvija i privlači sve više pažnje kako domaćih, tako i inostranih turista. I mislimo da je i bilo vrijeme da i Aranđelovac dobije jedan ovakav festival, s obzirom na činjenicu da već 9 vinarija postoji na teritoriji opštine Aranđelovac, a preko 20 vinarija i više zajedno sa Topolom. Ovaj region je uvek i bio prepoznat po dobroj vinskoj ponudi, tako da nadamo se da će ovaj događaj preći u tradiciju i da će narednih godina sve veći broj vinarija i posjećivati ovaj događaj, kako i Srbije, tako nadamo se i šire. Da li Aranđelovčani mogu da probaju dobra i kvalitetna vina na ovom mestu? Da, mogu da probaju. Pozivam sve da dođu i posete sajam. Na samom početku se nalazi štand s čašama gde će svi posjetioci moći da iznajme čašu i probaju koje god vino žele koje se nalazi na festivalu. Veliki broj vinarija iz čitave Srbije uzeo je učešće u ovoj manifestaciji, kao i aranđelovačke vinarije, među njima i vinarija Tarpoš. Prvi zasadi vinarije su još 2003. godine. Danas ovde možete probati vina, bela i crvena vina. Bela vina su iz 2022. godine. Ono čime odmah mogu da se pohvalim jeste naša tamjanika, koja je na dekanteru osvojila srebro. Pored tamjanike imamo sovinjon, šardone, kupažu sovinjona i šardonea. Što se tiče rozea, napravili smo nešto novo. Naša vina su suva, ali za one koje vole nešto slađe, napravili smo i polusuvo vino od muskat Hamburga. Možemo se pohvaliti i crvenim vinima koji su nešto starija, 2015. i 2017. godina. Tako da onako imamo veliki izbor za svakoga šta voli. Što se nas tiče, možemo vas ugostiti i u našem restoranu koji se nalazi u samom vinogradu. Imamo dosta posetilaca, što nam je jako drago, gde mogu da ručaju, uživaju u prelepom pogledu na Aranđelovac, Venčac, Topolu. Onako sa naše terase pruža se predivan pogled. Degustacije vina se rade svaki dan, restoran radi od 12 pa do 11 uveče, tako da smo otvoreni za sve. Koliko je zasada vinarije Tarpoš? Imamo 10 hektara starih zasada i imamo 3 hektara novih zasada. Posadili smo neke sorte kao što su tamjanika, prokupac, čisto malo začinimo vina koje imamo sada. Iako se festival vina održava po prvi put u gradu pod Bukuljom, dobar odziv vinara i prijatan ambijent Parka Bukovičke banje doprinali su da ovaj događaj bude veoma uspešan, istakao je jedan od organizatora, Nenad Andrić, vinski novinar i konsultant. Odziv je stvarno fantastičan, vinara. Zvali su me iz različitih vremenskih zona, to je bilo. Neki su tvrdili da u Aranđelovcu pada sneg, znači, da ne verujete. Međutim, ja sam rekao, obećao sam lepo vreme, nisam da kažem da sam između ostalog i meteorolog. Tako da eto, što se tiče samih vinarija, ovo je malo specifičan, iako je prvi festival, trebalo je možda nešto uraditi drugačije. Moja ideja je bila da ovde uglavnom bude neka reprezentacija, deo je naravno ovih blockbustera, ali da bude jako puno i vinarija za koje građani Aranđelovca nikada nisu čuli. I imaju sada jedinstvenu priliku da probaju neke stvari, pitaj Boga kad će ponovo. Verovatno tek do godine ako se ja ritualno ne spalim u fontanu. Dobro vino se pije i kada pada kiša i kada greje sunce, da se vratimo priči o vinu. Koliko je bitan vinski turizam u ovom trenutku, pogotovo za ovo podneblje Šumadijskog okruga? Pa
vinski turizam, uopšte vinska industrija je nešto što se izuzetno razvija. Sad to imate gomile stvari koje su vezane, tipa vinski turizam, vinska kultura, vinsko ovo, vinsko ono, vinski čičagliša. Sad ima svega na temu vinsko, ali poenta priče da se vina razvijaju i vi sad imate ovde u blizini, ne znam, selo Lipovac, koji ima ono, tipa 7-8 brutalnih vinarija. A meni je najviše žao da što nisam doveo vinariju koju ja najviše volim odatle, a to je vinarija Dika, mog dragog prijatelja, mlada Dimitrija Petrovića. Hoću da kažem, toliko je vinarija sad u ovom kraju, ovo je glavno bio rakijski kraj, međutim, grožđe kreće u neku ekspanziju i vina ima sve više, i to ne bilo kakvih vina, nego stvarno spektakularnih, vrhunskih. Tako da mislim da će ovo zaživjeti. Meni je čudno da ovde još nije organizovano ovako nešto. Ja znači radim sa lokalnim samoupravama već u Lazarevcu, to je već to je obeleženo ko Uskrs otprilike, zna se kada je festival vina i to ceo grad se zakrči i tako dalje. Nadam se da će tako biti i ovde. Ovo je malo specifično što je park, ali verovatno jedan od dva, tri najlepša ambijenta koja postoje u Srbiji i gde će biti prezentovano vino. Zato mislim da je čast i njima. Uglavnom su ljudi bili skeptični, međutim na dolasku vidim im face, vidim reakcije jer dolaze. Znači imate vinari ovde iz cele Vojvodine, imate iz Leskovca, iz Negotina, iz Župe. Posetioci su imali priliku da isprobaju domaće proizvode, uživaju u muzičko-zabavnom programu, ali i u degustaciji vina iz čitave Srbije. Vinarija iz Beške, imamo 80 hektara pod vinogradima, postojimo više od 10 godina. Zašto sam pomenuo tih 80 hektara? Pa volimo time da se pohvalimo iz kog razloga vino koje danas probate kod nas i koje budete pili za 5 ili 10 godina, mora da bude približno kvaliteta kao što je danas, eventualno bolje. Imamo dve linije vina koje plasiramo na svim događajima, u principu. Linija cenovno povoljnijih vina, to su Šmizla, Lola i Bećar, reč je o kupažama koje su jako interesantne, jako pitke i dosta veliki broj ljudi voli da pije baš ta naša vina. Sa druge strane, imamo liniju Sokol Zama gde je Crna Tamnjanika i Marsela. Marsela nam je po drugi put dobitnik srebra na dekanteru, a naša Tamnjanika pored srebra na dekanteru uzela i zlato na prošlogodišnjem Wine Vision Open Balkan takmičenju. Imamo liniju slatkih vina, kod nas poznate kao Bermet, beli i crveni, i nešto što retko ko se usuđuje da pravi od vinara, mi obzirom da imamo kapacitete pa dozvoljavamo sebi malo i da se igramo, imamo liniju kuvanih vina koje ćete imati priliku da probate na našim skijalištima kad krenu malo hladniji dan. To je polugotov proizvod, pripremljen, začinjen, baš je samo da ga podgrejete i da uživate u njegovim aromama. Zoran Bogdanović je vlasnik vinarije Tri brata i to iz Župe, Aleksandrovac. Kažu, tu se piju najbolja vina, da li je to tačno za početak da vas pitam? 100% tačno, u Župi ima vrlo lepih vina. Naše kolege rade sve to, mi smo mlada vinarija, tek par godina kako radimo i ove godine smo izašli sa 4 etikete, imamo Tamljaniku, Riesling, Roze i Prokopice. Zašto se vinarija zove Tri brata? Interesantno je to, mi imamo tri sina i to nam je palo na pamet da to bude vinarija Tri brata. Za ovog najmlađeg brata koji se zove Adam smo tu vinariju krenuli da radimo i već nam i on pomaže u svemu i tako. Vidimo ovde belo, roze i crno vino. Kako biste mi preporučili vaše vino? Pa ja bih preporučio po redu. Uvijek se prvo probaju bela vina, pa onda roze, pa crno. Ove godine smo napravili jedan interesantan Riesling od sorte Rajinski Riesling, koji je stvarno dosad doživio sve pohvale. Tamnjanika je standardna, isto okej, a roze je jedna interesantna kupaža, Hamburg, Merlo i Prokupac, tako da to je jedno ovako žensko lepo vino. I taj Prokupac je na kraju iz 2021. On je godinu dana bio u Bariku i isto je vrlo interesantno vino. Na koliko hektara se prostiru vinogradi koji daju upravo ova vina? Mi imamo naše površine blizu hektara, ali smo ove godine postavili još 50 akari, tako da lagano krećemo u taj posao i biramo sorte. Festival vina u parku Bukovičke banje traje večeras do 21 sat.